Laganje u svrhu promocije političkih ili ekonomskih interesa i nije toliko nova pojava. Digitalne tehnologije, posebno društvene mreže, omogućile su platforme za kreiranje i širenje lažnih informacija na neviđenom nivou. Laganje je postalo industrija s mnoštvom zaposlenih ljudi, čiji je cilj stvaranje i širenje dezinformacija radi unapređenja političkih i poslovnih ciljeva. Zaista morate biti oprezni kada odlučujete kome i čemu verovati. Skepticizam je uvek dobra polazna tačka. Naravno, nemojte preterivati, ali isto tako nemojte uzimati zdravo za gotovo da su podaci koji su vam predočeni i zaista tačni.